to sjajna Ana Bekuta i nekoliko puta sam najavila da on gostuje u današnjem magazinu. On je svakako poznat po svojim pesmama i zaista tražen pevač mimo ove korone i situacije koja se desila čitavom svetu. Ali pričat ćemo i o tome, ali njegov životni put je potpuno drugačiji od svih onih na koje smo navikli i uz jedan dobar scenariju mislim da bi to bio sjajan film. Evo, nešto mislim da se on nešto ne slaže ili se slaže, reći će mi on, Ivan Kukolj Kuki, dobar dan i dobrodošli. Hvala lepo i bolje vas našli. Mislite da sam preterala? Pa, da vam kažem nešto, svako od nas ima neki svoj životni put. Moj je bio takav kakav jeste. Šta znam, film kao film, to je malo sada... Pa ja to tako odmah vidim neke slike. Čovjek može u svojoj glavi da napravi film kako je to bilo i šta je bilo i kako je sad. Ali hajde da ja objasnim zbog čega za one koje možda ne znaju. Vi ste želili da upišete bogosloviju i da budete svešteno lice, ali vaša majka nije dozvolila. Zbog čega ona? Ne, nije mi ona, ne. Ja sam iz ljubavi prema majci, pošto sam porastao u Borči, to je naselje blizu. A Bogoslovski fakultet je čim se pređe most pančevački. I ja sam posle osmog razreda, još je to bio komunizam, onaj tvrdi. Ja sam posle osmog razreda imao neku želju, eto, meni je to došlo. Svidelo mi se. Uvek je to nešto čučalo u meni. Ja sam poželeo da upišem bogosloviju. S tim što se tad moglo to, nije se masovno ni išlo. Znate, komunizam, režim, tako i ne može. Dok je to sad, na primjer, koliko ja čitam i pratim, negde do 800 učenika se upiše u jednoj godini. A koliko je, znate, tada bilo možda učenika? Pa ne znam, manje je bilo. Da, manje je bilo. Svakako, da. Ja sam tu želju kazao majci i onda je ona posle nekog vremena meni kazala, pa znaš, ja nisam zato, ti ćeš tamo da odeš da to završiš, pa ćeš onda da odeš negde, što je naravno tako. Otišao bi negde u neki grad, u neko mesto da... budem pop i morao bi da napustim nju. I onda sam ja razmišljao, kajem se, mogu vam reći da nisam bio dostojan, što oni kažu. Jer ako želite da budete u veri, da služite Bogu, da se bavite tim poslom, nemate vi tu da otac, majka, šta ja znam, kako vladike, monasi, oni kad odu kraj, gotovo. E, ja sam tu bio slab. Priznajemo da sam bio slab, znači da nisam bio za popa. I upisao sam zanat, pošto smo živjeli ja i majka, bili smo ovako prilično siromašni, sam završio taj zanat. Radio u jednoj beogradskoj firmi, da bi 1992. godine na nagovor nekih prijatelja počeo pomalo da pevam i to se pročulo. Kako je izgledao taj trenutak? Vi 12 godina tačno ste radili kao električar, je li tako? Radili ste ne samo u Srbiji, Jugoslaviji, već i Rusija, Irak. Irak godinu dana, Rusija godinu dana. Posle Rusije vratio sam se na godišnji odmor, počeo je taj nesrećni rat u Bosni, u Hrvatskoj, ceo Balkan je otišao aut. Firma je propala, znate kako to već ide. I onda sam ja na nagovor nekih prijatelja počeo da pevam u restoranu Estrada u Borči. Ubrzo se pročulo za nekih dva meseca da tu peva neki mladić, dečko. Ja sam tada imao 27-28 godina. I mogu reći da se to pročulo. Lokal je bio pun svako večer i to je tako krenulo. Na nagovor prijatelj sam uradio album sa Stevom Simeunovićem 1994. negde u martu. Oni su birali pesme, ja ništa se tu mešao, nisam. Sponzor je birao pesme. Mi smo to uradili, žena sa zelenim očima, prevaren, ja možda niko ne živi kao ja, ti i ja, propio se drugar moj, da je voda, eh što nije. Zaista, to je bio jedan bum kao anonimni pevač. Ja sam tek video da se nešto dešava jer sam dobio angažman na utjehi između bara i ulicinja. Dobro. Tamo sam pevao i ja vidim na Elmag radiju preko dana, ja sam muzičan, a orkestar je bio iz Kruševca. Svih 10 pesama mojih na željama. I primete to i oni. I onda oni meni kažu, nešto se kaže dešao. Tad nije bilo mobili, nije bilo ko imao pager. I onda sam ja otišao u ulicinju poštu i pozvao Stevu Simeunovića. On je šokiran bio. On me traži, ne može da me nađe.
ti nisi normalan čovjek, pesma, ploča, krenule. Ja vidim da se dešava nešto, nisam znao. Vidim ja svaku noć kafana puna. To prolazi da bi krajem avgusta meseca ušla dva čoveka u lokal i pitali da li si ti Ivan Kukolj Kukir, rekao da, pa mi te tražimo dva meseca da gostuješ na poselu. I ja sam video da je vrag ma odno šalu, pevi se pesme tu na moru. Vratim se ja za Beograd. Još me zvao sam nekog prijatelja koji mi je rekao kupi Sabor, onda je bio Sabor, znaš. Dobro. Onaj za časopis za narodnu muziku. Šaban Šaulić je imao intervju na dve stranice i u zaglavlju moga mi jedno od mlađih kolega Kuki pomenuo me i tako. I onda sam se pojavio na poselu, to je bio bum. Krenule su tezge, druga ploča, eto, to je neka priča. Da, ali je li ne grešim kada spomenem Južni vetar? A Južni vetar je kasnije došao. Dobro, nema veze. I Bosanac je bio tu sa vama, od saradnika. Prve dve ploče sam radio sa Pericom. Aha. Perica mi je uradio ženu sa zelenim očima i kome treba duša ranjena. Pa sam posle Perice prešao u ZAM, jer je i prešao dva albuma sam radio sa Draganom Stojkovićem Bosancem. Ne da mi te volim i Muke su to brate. E, onda sam posle ta dva albuma prešao na poziv Miodraga Mejilića, vlasnika Vetra. Prešao kod njega i kod njega sam bio punih 11 godina. Posle toga imam album sa Angijem Mavrićem i Peđom Medenicom. Imam album sa Mićom Nikolićem i njegovim sinom. Sašom. Sa kim vam je možda, ne mogu reći, najdraža saradnja? Možda je neumesno pitanje i nezahvalno, ali da pamtite možda taj period, da li zbog tih nekih pesama nastupa? Pa da vam kažem, ja sam imao sreće da radim sve sa vrhunskim ljudima. I Perica, i Dragan Stojković, i Bosanac, to su zaista vrhunski harmonikaši. Mića Nikolić, Bane Vasić, Sava Bojić, Kešelj, Patalo. I to odmah olakša posao. Pa kako ne, to su majstori, to su ljudi koji su u poslu mnogo godina, sviraju dobro, znaju da rade u studiju, pokažu ti. Tako da sam ja tu imao zaista veliku sreću raditi, na primjer, sa Draganom Stojkovićem, Bosancem dva albuma, sa Pericom dva, sa Mićom Nikolićem jedan album, sa Miletom Basom. Ja verujem da 90% mojih kolega su imali želju da rade sa Južnim vetrom. Ja sam 11 godina radio sa Južnim vetrom. Dobro, nije bio Perica, to je bio Sava i Bane. Tu ima prelepi pesama koje je danas. Kako objašnjavate to kada govorimo o Južnom vetru? I dan danas se navodi ta muzika kao jedan fenomen u najpozitivnijem smislu. I teži se ka tom nečemu što su zaista, eto, i vi ste bili deo toga, uspeli da urade. Znači, ne govorim samo, znači, svaku ko se bavi muzikom zaista navodi Južni vetar kao jedan fenomen. Pa to je bilo neko drugo vreme. Projekat muzike te je bilo u glavi Miodraga Mejilić. On je njih okupio. Dobro. On je menjao muzičar, to je, čini mi se, bio Boček. Bio je Zvonko Demirović svirao, pa su onda Sava i Perica, pa je on sakupljao ekipu. Prvi je bio Sinan, pa Šemsa, pa Kitića doveli, pa Kemala, pa Dragan Mirković. Ta petorka i oni su napravili jedan pokret. Ta muzika je uspela. Na Balkanskom polostru su napravili lom. I to je jedan pokret koji traje danas. To je jedan fenomen i trajaće dok je sveta i veka. Verujte. Jer kad vidite oni koliko oni to prate, koliko oni to vole, koliko je to... I kad odete na nastupe, nema da ne traže nešto od Kitića, od Kemala, od Dragane Mirković. Čujem ja sve. Da. Tako da je ta muzika ostala i sviraće se dok je sveta i veka. Ajde da slušamo sada jednu vašu pesmu, potom nastavljamo razgovor. Može, oprošteno. Evo, sada ćemo nastaviti naš razgovor i ajde, malo smo počeli o tome kako ste počeli, koliko nam prosto i minutaža emisije dozvoljava. Ima tu dosta toga da se i pominje i evo, stali smo negde kod Južnog vetra. I kažete da Južni vetar prosto je nešto što se nikada više neće ni ponoviti. Pa ja mislim da neće. To je bilo tako i vreme, tako doba. Da, da. Znate, kad upali neka muzika, ona prođe. Oni su išli sa namenom, išli na ciljnu grupu i uspeli su da pogode tu ciljnu grupu, da je to narod zavoleo.
Koliko je pevačima otežano poslednjih nekoliko godina, da ne kažem možda deceniju ili dve, s obzirom da mnogo je ljudi koji žele da se bave pevanjem. Za neke nam je potpuno jasno zašto to žele, za neke baš i ne. Ali napravila se tako jedna grupa, ne grupa, nego mnogo ljudi, zaista mnogo pevača, i neka je u redu, za svakoga po nešto, možemo da budemo diplomate i da kažemo tako. Ali koliko vama, pevačima, može to da oteža potražnju? Pa da vam kažem nešto, dolaze mlađi. To je okej. Naravno. Moja srećna neka okolnost, što sam ja pevač koji peva skoro sve. Naprimjer, imam moje pesme koje se traži i na osnovu njih ljudi mene zovu. Imam 160-170 pesama, od toga se, na primjer, vrti 40-50, ajde, 60 pesama. Na radima, na gostovanjima i kolpe da priča. Dolaze mlađi i stvar je svega da vi morate graditi karijeru korak po korak. Ja sam to učio uz Bosanca, uz Basa, gledao što radi Šaban, gledao što radi Cune. Sve radite polako, kvalitetnu pesmu, neki miran život. Neko da bere skandal, ja to nisam radio. Meni ja lično, evo krenuo sam i na Instagram, krenuo sam na YouTube, to ide mnogo dobro. Narod to voli. Imao sam pogođeno sve dok ovaj COVID nije zaista krenuo. Nešto je propalo, nešto je prolongirano za narednu godinu. Mlađi dolaze, treba se boriti. Jer što je rekao Mitar Mirić, ko se lati mikrofona, taj ne pušta. Ne pušta niko to. Znate, putujete, lepo je da vas posluži neko, lepo je da zaradite, lepo još ako umete da pevate dobro, pa šta drugo. Da li pamtite možda neki savjet koji vam je Bosanac dao tokom vaše saradnje? Pa, kad sam ja prestao da radim s njim i otišao kod Mileta Basa, tako se vidimo na emisijama, na snima, i onda on meni, on je ovako kritičan, je uvek, strog je on, s njim je teško raditi. Dobar je u studiju, on iz tebe hoće da isedi maksimalno sve. I onda je on meni rekao, o, ti, kaže, korak po korak, svake godine po album. On je to cenio uvek. Jer on je mene naučio, cele godine sakupljaj da bi mogao da uradiš album. Da. Jer ništa nisi uradio ako si radio celu godinu, a nemaš novca za album. Čovjek je potpuno u pravu. Tako da sam ja, na primjer, cele godine radite i sakupljate novac za dobru pesmu, za dobar spot, za album. Sad se ajde, ne rade albumi, ali single neki. Ne tako često, da. Da, jer je to sad skup posao i ne možete da ispratite to. To je prosto nemoguće. Ali po jednu, dve pesme u godini dana, pa zašto ne? Ali nije neobično, evo pomenuli ste da je težak za saradnju. Kažu da zaista neko to... Pa svi su oni koji su vrhunski majstori su teški. Oni su na svoju ruku svi. Mile Bas, on kaže pevaj ovo, ti nešto te ne ide. On kaže pa dobro, ako ne možeš da otpevaš ovako, pa kažem nećemo da snimimo. Če nađemo drugu pesmu. Ja kažem čekaj bre, dobra pesma. Pa onda ajde pevaj. Mislim, takvi su oni. Da. Samo se pitam šta će biti onda sa muzikom. Pa doći će novi ljudi. Mislite da? Pa doći će novi ljudi. Kako je, vidite, možda vam to nije padalo na um. Nekada su bili, na primjer, Buca Jovanović. Jeste, da. Barajevac, Bogovi. Pa je došao Dragan Aleksandrić. Pa je došao Mile Bas. Pa Novica Urošević. Znate? Pa posle, kako oni su na zalascima, šta ja znam, dolazi Brajović, dolazi ovaj, dolazi Peđa Medenica, dolazi... Jel li me razumete? Drugi menadžeri. Menja se muzika, menja se svet. Pa menja se. Menja se sve. Samo da se ne promeni previše. Pa to ne možemo da odlučimo mi, nego ljudi koji slušaju muziku. Da. Dobro, sad uvek je to pitanje neko šta je to što se plasira, autotune je toliko poznat, tražen. Jednu stvar je rekao Šeri Konjić, ja sam gledao jednu emisiju, to je u potpunosti rekao dobro. Ako čovek dovede 1.500 ljudi, a ja dovedem 100, to ne znači da on peva bolje od mene. Tako je trenutno.
Jel razume? Mada se sad i ne gleda ni kako pevaš. Samo ritam da bude dobar, da si se lepo obukao, da izgledaš predivno, da si malo u nekom skandalu i ovo ono i prolaziš. Nažalost je tako. Nažalost je tako. Nažalost je tako. Kakvi su dalji planovi? Planovi su vezani za posao. Evo, hvala Bogu da ovaj krene. Vezani su za posao. Jun, juli, avgust skoro su mi puni. Imam urađenu pesmu. U stvari nisu je još uradili. Ja sam je pevao kod Nenada Nikolića Patala i Igora Jotića. To trebamo da rešimo. Ja se nadam da nove godine ću to da izdam. Neću da žurim da uradim spot, da završimo pesmu, pa da se radi, da se vratimo malo u život, da putujemo i tako. Verujem. Pre svega da se radi. Dugo niste radili. Verujte mi, ne zna čovjek više šta od sebe. Osjećate se bezvrednim. Totalno šta god da uradite, to nije to. Ja sam čovjek koji je naučio da vikendom nije tu. Nema veze da li je to Srbija, Bosna i Hercegovina, Hrvatska, na zapad. Uopšte nije bitno, bitno je pa da se radi. Čisto kad čovjek navikne i onda vam neko ne da, ne možete da radite to što volite, šta da radite. Dobrodošli je taj trenutak kada vikendom. Samo da potraje. Da, samo da potraje, da malo putujemo i radimo. Hvala vam najljepše na vremenu i na priči lepoj. Hvala i vama. Hvala najljepše. Prijatno. Slušamo još jednu pesmu, Suza u oku. Može?